Vi gledate emisiju Crno-beli svet sa Đorđem Vukadinovićem. Analitički, otvoreno i iskreno o Srbiji, svetu i regionu. Aktualne teme i kompetentni sagovornici. Na pravom ste mestu. Godine prolaze nervoznim korakom. Godine prolaze, mi stojimo. Dobro večer. Moram priznati da mi se osladilo malo u posljednje vreme, odnosno posljednjih nedelja. Razgovaram sa raznim ličnostima godine. Te Ivan Ivanović, te novinar godine Dragoljub Žarković, tako da nastavljam u tom pravcu. Opet razgovaram sa nekim licem godine. Ne znam da li mogu da kažem baš glumcem godine, ali u svakom slučaju demonstrantom godine, to mirne duše možemo reći. Dakle, moj i vaš večerašnji gost, Branislav Bane Trifunović, glumac i voditelj ili zaštitno lice ovih protesta 1 od 5 miliona. Dobro večer. Dobro večer. Dakle, kad kažemo zaštitno lice protesta, onda odmah asocijacija kod nas malo starijih, ili ajde kad se tepamo sredovečnih ljudi, jeste ono što je bio vaš imenjak, ili tako, Branislav Lečić tamo 1991. godine, i kasnije u nekim periodima, ili, ne daj Bože, Čeda Jovanović, u vreme studentskih protesta. Da, nemojmo toliko daleko da idemo dobro. Dobro, da li ste, gde ste vi između, gde ste ođe između Lečića i Čeda Jovanovića? Ja sam negde od starta kad je ovo sve počelo, onda sam bukvalno svake nedelje pričao o tome da je vreme da siđem, upravo imajući tu dvojicu ljudi u glavi, da je negde dosta, da nekad moram da ne moram ja ni protest da se vezuje za mene, niti ja za protest, niti da mislim da je ovaj protest sad iznad svih nas i mnogo veći od svih nas. Tako da sam se ja samo skinuo u jednom trenutku s tog kamiona, ne želeći uopšte da ulazim, da sebe stavljam u tu situaciju da ja budem to što ste, ili ti ljudi koje ste spomenuli, tako da mi je nekako ovako lakše i draže. Znam gde su greške pravljene u prošlosti i znam da se kad se ljudi vezuju za te neke ličnosti, po znacima navoda. Jer vi ste, izvijem se, od 11 protesta, vi ste bili praktično u prvih 8 zaredom. Da, osim onog drugog, gde kad je govorio Borko Stefanović, tad nisam govorio, ali da, na svim sam bio. Dobro, to sad ste delimično objasnili zašto ste se skinuli, a kako ste se uopšte popeli, znači, otkud vi na kamionu, to je zapravo prvo... Pa zato što su me zvali ovi klinci koji organizuju proteste, i Stefan i Jelena su me zvali da govorim. Ja sam naravno prihvatio, pošto je, čini mi se, dužnost svih nas da govorimo. Ja govorim već poslednjih puno godina i mislio sam da je bio ovaj trenutak koji se desio i sa Borkom Stefanovićem i milijardu stvari pre toga, da je dobro da se skupimo, pa makar nas bilo i 500. Bilo nas i malo više, a sad nas ima mnogo, mnogo više. Tako da, eto, to je neko tako krenulo, i krenulo je ona glupost oko pretnji Duletu Vujošević i Mirjani Karanović, i pa smo nekako pregrmeli i preživjeli taj prvi protest, iako je očigledno bila namera nečija da se to ne desi ili da se desi na neki drugi način. Ja znam, on kao posmatrač, delimični učesnik, deo mi saučesnik, ne znam tačno kako bi se definisao u čitavoj ovoj priči, ali u svakom slučaju ono što mogu da tvrdim sa sigurnošću, da su svi bili iznenađeni odzivom, čak i na tom prvom skupu. Dakle, svi su bili iznenađeni od ozvučenja preko policije do organizatora i dalje, pretpostavljam i Vučića i njegovog okruženja. Svi su očekivali negde to, 1000-2000 ljudi, a došlo je najmanje 10 ili 10.000. I onda se ta stvar zavrtela. E sad, Bogu i pravde radi i Bogu hvala, moram priznati da je na to, bar po mom utisku, da se ta stvar zavrti, doprinula i gospođica Barbara. I naravno Vučićeve izjave. Tako da, kad pričamo o autorstvu i zaslugama za ovaj protest, obično se kuliše i spekuliše tajkuni, strane službe, Soroš, duše sad Soroša ne pominju, Soroš je sad prijatelj, sad je Soroš prijatelj veliki, velikog vođe, ali generalno, znači, zna se šta je repertoar to, ko su ti zli heroji. Pa nisam znači, što vas prekidam, samo hoću kažem da mislim da mene kad pitaju ko je organizator protesta, ja kažem da je to Aleksandar Vučić, jer mislim da nas je on sve okupio i svojim činjenjem ovih poslednjih godina, a i svih ovih meseci, to je svih ovih nedelja, nekako nam je uvek
pomagao da nas bude još više i uvijek nam davao vetar u leđa. I hvala mu na tome, stvarno. Da, da, to i ja kažem. I ja se slažem s tim. Kažem, baš na taj drugi, tom kritičnom trenutku, onda je tu uleteo i on je čuven izveštaj gospođe i gospođice Barbare, pa onda, na kraju krajeva, on je i kum, Vučić je i kum, ili tako, i sam naziv, ovaj 1.5 miliona je zapravo njega, njegova replika, odnosno. Inicirao nam je slogan. No da, onom izjavom da i da vas se skupi 5 miliona, neću ništa da ispunim. Već je malo reterirao. Dakle, šta, objašnjenje je kako se rašava kamionu, zvali su vas organizatori. Vrlo jednostavno, da. Kako baš vas? Zašto baš vas? Pa dobro, zato što sam valjda pre toga puno intervjua davao i puno pisao i pominjao i govorio protiv ove vlasti, tako da je verovatno mi je bilo logično i prirodno da se pojavim tu i ja sam to naravno prihvatio bez ustručavanja i onda se to nekako zalaufalo za dalje. A to što ste sad sišli privremeno ili trajno sa kamiona, znači nije bilo nikakvog incidenta, nikakve svađe. Nema nikakvog incidenta. Sećamo se 90. godina, bilo je tu i nekih modrica i nekih nokauta. Dobro, ja sam mislio to. Ne, jednostavno sam ja htio da budem pošten prema sebi. Ja sam rekao da ću i onog trenutka kad političari budu počeli da se penju, već su počeli da se penju, nemam ništa protiv, samo sam ja izgovorio da ja neću biti tu. Ja sam naravno na ulici, naravno govorim po drugim gradovima i naravno da sam tu i da nema nikakvih incidenata i problema. Jednostavno je moja odluka i mislim da je dobra i korisna odluka za sve, jer ponovit ću, mislim da su ovi protesti mnogo važniji od bilo kog pojedinca i mislim da je glavna stvar na ovim protestima, to su svi ti ljudi koji šetaju svim tim gradovima. Sad, da li sam ja tu ili bilo ko drugi, to je potpuno ne. Pa dobro, upravo ste zapravo. Da se ljudi naviknu da nije bitno, ne da nije sasvim bitno, naravno je bitno ko govori, bitno je šta kaže, ali evo ja sa sigurnošću mogu da tvrdim da 4/5 onih koji su bili prošle subote, ali najmanje 4/5, bilo jako mnogo, posljednje subote je bilo strahovito mnogo ljudi, mislim jedna od nekolicine najbrojnijih šetnji, to je sad teško i prebrojati, dakle, najmanje 4/5 tih ljudi uopće nisu mogli i da su hteli, nisu mogli da čuju ko govori. Da, dobro, ti govori uglavnom služe za te novinske izveštaje, ali upravo jedan od razloga što se jesam samo skinuo u tom smislu, to je što nemam nikakve političke ambicije. I ne želim da sad to koristim kao... A teško je ubediti ljude, pošto su svi to zloupotrebljavali, tu energiju naroda za neke svoje daljnje želje i ambicije. Ja nemam tih želja, niti me to zanima, želim se bavim svojim poslom. Ja sam pre svega i ostaću glumac, a sve ostalo je... Znači, Banec i Frunić kaže, nemam nikakve političke ambicije. Inače, samo znate, ja ovdje emisije često puštam, ne znam da ćemo sad stići, imam previše tema, neki insert iz ove iste emisije, odnosno emisije pod ovim nazivom, pre 7-8 godina, kada je gostovao Aleksandar Vučić i gde je rekao kako će za 6 meseci ja kupi Pinkle, ako on i Toma garantuje, ako ne bude rezultata za 6 meseci, evo, ja vam jamčim i onda ja stavom podsjećam i vrtim taj snimak. Možete slobodno ovo izjavu, ja to već pominjem često, vidim da mnogi ljudi... Ne veruju ili slabo veruju. Pa da, nekako im je teško da poveruju to da ja nemam neku političku ambiciju i da ja ću sad da pravim neke stranke ili da ulazim u neke stranke, zaista neću, zaista me ne zanima. Zaista mislim da je, ne zato što mislim da je politika neki odvratan posao, politika je suštinski, može da bude jedna dobra stvar ako se naravno radi u korist građana, nego zato što mislim da je to ozbiljan posao i da se tom poslu treba posvetiti. Moja prva i velika i najveća ljubav je gluma i mene to samo to i zanima, suštinski to me uzbuđuje, ovo je nužno zlo. Tako da ja, i još jedan, kažem, ponavljam, još jedan od razloga zbog kojeg sam se samo skinuo je taj, da ne bih skretao pažnju na sebe i da mislim da je to preraslo sve nas zajedno. Znači, da je to neki novi Čeda ili neki novi Leka. Ne daj Bože, da. Ne daj Bože. Dobro, ja vam verujem, bez šale, samo sam hteo da uđe u zapisnik i ličite mi. Nemam problem to da ponovim još jedno. Da, pa zato. Ali ste ponovili jednu strašnu reč, i magičnu i strašnu, to je političar. Kao kad su političari počeli da se penju ili kad se popnu, ja tu neću biti i tako dalje, i tako dalje. Dakle, to je dilema i među šetačima i među onima koji podržavaju protest, posebno među onima koji ga kritikuju i koji su meta tog protesta, to je odnos i uloga političara u protestu i odnos političari, organizatori, demonstranti. To je složena jednačina, nije jednostavna, ali i svakako nije crno-belo, bilo što se ova emisija zove crno-belo, crno-beli svet. Kako vi vidite taj odnos i ulogu političara u protestu? Vidim da imate izvesnu rezervu, na kraju krajeva sad ste izrekli, iz vaših intervjua, kojih ja ovdje imam hrpu vaših izjava, malo možete ukoričiti to.
Lepo ste to rekli, izvesnu rezervu. Ovaj, pa imam rezervu veliku. Mislim, to pričamo o tome već godinama. Mislim da smo, da je svo ovo stanje koje živimo, da je delom ta opozicija zaslužna za to. I to sam više puta ponavljao. To ne vole da čuju. Pa znam da ne vole da čuju, ali ja moram da im kažem. Ja im to stalno ponavljam i uvijek ću im ponavljati. Mislim da je to, kako kažem, većina tih političara tokom ovih 6 ili 7 godina se nekako sakrila po tepih, bili su nekim drugim stvarima, pa dobro, nema veze, pa da vidimo ovo, pa lalalala, šta se dešava, nije bitno. Niko od tih političara nije se potrudio da zaštiti bilo koje građansko pravo koje je bilo ugroženo svih ovih 7 godina. I mislim da su ovi protesti u stvari suštinski njima dali jednu injekciju srce, adrenalina, i da ih je to nekako vratilo. Ja ih od početka pokušavam da ih dozovem, da se dozovu i oni da rade svoj posao. Da, ako suštinski hoće da rade svoj posao. Tako da smo i mi tim svojim pritiskom inicirali da stavimo celu opoziciju za jedan sto, što je trebalo mnogo, mnogo ranije da se desi, i da se dogovorimo oko nekih, to jest da se oni dogovore oko nekih najmanjih zajedničkih sadržilaca koje opozicija koja će nastaviti političku borbu može da iznese pred građane. A mi koji ne želimo se bavimo politikom, možemo samo sad, pošto smo iznevereni više puta u prošlosti, možemo samo da gledamo šta rade i da ne dozvolimo da nam se ponove iste greške. Meni je tužno i žalosno što 2019. pričamo o slobodi medija, o slobodnim izborima, o lustraciji, o javnom tužiocu, o poreklu imovine. To su tužne stvari o kojima mi razgovaramo i dan danas. I zato to mene vređa kao čoveka koji je, eto, građanin i ove zemlje i ovog grada, i da mi sad moramo s njima da razgovaramo opet o tom. Tako da meni to, zato sam skeptičan i zato nemam, zato imam tu izvesnu rezervu, kako ste rekli, koja će ostati i dalje, samo smo nekako, mislim da sad moramo nekako svi zajedno raditi da srušimo ovo zlo, a da nam se ne ponovi ovo zlo, moramo napraviti još neke dogovore za taj dan posla. Tako da mislim da to sad treba o tome, zato se sad priča o tome, da to ne dođemo opet u situaciju da kad uđemo u to da kažemo, eto, nismo se dogovorili, nismo stigli. Da, pa dobro, vi ste sad samo pojasnili, dakle, postoji rezerva, ne bez osnova, ali isto tako, nadam se da i vama jasno, izgleda jeste iz ovo što ste rekli, da opet bez nekih političara i neke politike se ne može. Dakle, ne možemo očekivati sad neku revoluciju od ozdo, da narod se samoorganizuje, ma koliko to dobro zvučalo, a da onda, jedno da neki iskrsnu, neki Valensa nije otkuda, mada se ispostavio ni taj Valensa nije baš ni otkuda iskrsao, ali to tada nisu znali, ni mi nismo znali, nisu znali ni Poljaci. Dakle, da, hoću da kažem, to malo naivno poverenje u samonikle lidere koji će da se pojave je takođe, kao što rekao, naivno i... Ja mislim, izvinjam se, opet što prekidam, meni je to... Da, izvolite, ovaj razgovor nije pitanje. Ne, naravno, nego samo kažem da spomenuli ste lidere, to je ono što mene, od čega mi se malo ježi koža i diže mi se kosa na glavi. Mislim da mi suštinski... Pa evo i dignuta mi je malo. Jeste, pa malo, da, sveže oprano. Mislim da mi suštinski smo nekako mentalno i karakterno predodređeni na to da uvek gledamo tog jednog čoveka koji može nešto da nas izvuče od nekle. I uvek nam se to olupalo u glavu. Mi nikad nismo ništa naučili iz te svoje istorije, da su ti ljudi koji su se predstavili kao neki veliki lideri, su uglavnom na kraju od tolike moći pogubili sve konce i oterali ovu zemlju u ovu situaciju koja je sad. Ja više ne želim da pričam o lideri. Bar ja pričam u svoje ime, uopšte nemate to da vezujete za proteste ili za bilo šta drugo. Pričam u svoje ime. Meni je muka od lidera. Ja hoću da vidim neki tim, neke ljude koji imaju neku ideju, a ne nekog čoveka jednog iza kog će se neko sakriti, koji je malo slabije karaktera ili mentaliteta, pa će reći, dobro, evo on će, da ne moram ja da mislim. Dajte napravimo neki tim od 50, 100.000 ljudi koji mogu nešto da urade, za svaki položaj koji bude, za ideju neko, ne? Ne možemo samo verovati tom jednom čoveku. Evo sad su ovi, imamo Vučića, i to su ljudi poverili u tog jednog čoveka spasioca. Pa ne, mislim, što je naravno bila budalaština. Ali vam kažem samo, znači, od tog liderstva i tog jednog čoveka mi se stvarno, evo, povraća mi se više. Da, pa to jeste ono... nevolja sa ovakvim društvima i ovakvom političkom kulturom. Iako pravda radi, ja mislim da postoji sklonost društva, ali postoji, kako rekao, i indukovano. Nije to samo baš spontano. Dakle, bar ovaj posljednji lider definitivno je proizveden. Definitivno je neka vrsta mutanta i genetskog inženjeringa, političkog
genetskog inženjeringa je proizvela. On nije bio harizmatski vođa, nije on pao s neba, 15-20 godina je on na sceni, nije delovao, nije nagoještavao da ima tu harizmu, onda je to malo proizvedeno, ne malo, nego ovom apsolutnom, totalnom kontrolom medija, tim kultom ličnosti koji je građen. Pa dobro, jasno mi je to sve, nego samo kažem, to nikakvog dobra nije donelo, to niti može da donese dobro. Ja samo kažem da mi moramo da promenimo igricu, tj. Da se vratimo na neka fabrička podešavanja i da se vratimo u ideju, a ne u čoveka, da vidimo šta radimo. Slažem se, dakle, ću kažem, čak i da je sjajan taj lider, da je taj vođa idealan i savršen i pametan i dobar i sve što manje više nije. Dakle, to nije dobar put i tu se mi potpuno slažemo. Ali svejedno, tako je malo kolokvijalno, čak i protestanti i demonstranti govore o liderima, pa onda su lideri se sreli opozicije, pa razgovarali, pa su porađali taj papir, dokument. Ja mislim da je to isto oni boluju od jedne male bolesti koje sad su svi lideri, to su svi osnivači i lideri ovog Saveza za Srbiju. To mi je kao ono, ako se sećate, kad je Vučić prvo bio prvi potpredsednik vlade, znači nije mogao bude potpredsednik, mora bude prvi potpredsednik, jer takav je dogovor. I onda je prvi potpredsednik bio važniji od predsednika vlade. Pa naravno, dobro, to smo znali od starta, nego samo kažem da to lider i mene već, ja zaista, pa evo i na njih apelujem da se malo ukinu toga, nego da pokušaju i oni da ima divnih ljudi u opoziciji. Ima divnih ljudi koji su neokaljeni, čisti, ljudi koji zdravo misle, žele dobro ovom narodu i ovoj zemlji. I nekako su sad skriveni od tih lidera. Ja mislim da ima puno ljudi koje treba izbaciti u neki prvi plan ili u neki plan malo napred, sa kojima bilo ko od nas, koji nije član jedne stranke, ne zanima to u tom smislu da može da se identifikuje. A to nisu lideri ti više koji su, kažem, nekako je ova opozicija pre nekih 6 meseci ili godinu dana bila neka idealna opozicija Aleksandru Vučiću, jer mi se čini da nikad nisu mogli nešto konkretno da naprave. I zato kažem da su ovi protesti i njima dali, nemam ništa protiv, ali dokaz da u stvari potreba da dokažu da su iskrena opozicija. To je ono što ja želim i što nekako stalno apelujem na njih da nas ponovo ubede da su opozicije. Da, pa mislim da su oni iskoristili, bar u velikoj meri iskoristili tu šansu ili barem čini se da će da je iskoriste. A dobro, još je rano govoriti o tome. Krenuli su u nekom pravcu, nešto se desilo. Zato kažem, ta injekcija adrenalina koja im je data u srce ih je malo pokrenula. Ali da su oživeli, jesu, jer realno, ja sam pričam, nama je pretilo ne pobeda dugotrajna, dugovečna vladavina Aleksandra Vučića, nama je pretilo potpuno zatiranje političkog života, političkog pluralizma, više partizma. Dakle, mi smo na korak, ali bukvalno na korak od toga bili. I uzgred bude rečeno, ja moram da kažem, veliko je pitanje šta će biti ako se to... Šta će biti ako se ovi procesi stanu? Dakle, ja mislim da će samo sa još većim žarom se nastaviti tamo gde je SNS i Vučić, gde su stali, da zatru, dakle, ono malo pluralizma i različitog mišljenja. Ja uopšte ne želim da razmišljam o tome da ovi protesti stanu. Ja mislim da smo svi nekako shvatili da je ovo poslednja šansa da nešto promenimo. To je point. Tako da mislim da to su najvažnije stvari. Sve sad ovo, da li opozicije, da li bilo ko od ljudi koji šeta svaki dan ima pravo da nešto kaže, svi imaju 1000 ideje, naravno, sve u redu. Samo kažem da je suština sa svim problemima koje možemo da imamo, da ovi protesti ne smeju da stanu. I to je svima, ja se nadam, svima jasno da sve te sad svoje sujetice njihove, ove ili one želje, potrebe, očekivanja, da, znači da se samo to nekako spusti ispod radara i da idemo na ono najvažnije, to je da ovi protesti moraju da opstanu i da ovi protesti moraju da izguraju to sve što moraju da izguraju. Ja moram priznati, za mene je pravo čudo, dakle pravo Božje ili ljudsko čudo, što se ti protesti, ne da svake nedelje, svake subote sam u strahu šta će se desiti, da će ljudi izaći, oni izlaze uvek ili u istom broju ili još većem broju nego što su bili i to govori ne naravno o popularnosti lidera, pa ne ono ih sa kamiona, organizatora, govornika i tako dalje, kažem, velika većina učesnika demonstracije uopšte ne čuje, ne vidi ni te govornike, ni taj kamion, ali je jako važno da dolaze, izlaze i to je potpuno jasno šta ih motiviše. Dakle, tek pod C, B, znači na 3. i 4. mestu podrška određenoj politici, a nego otpor vladajuće opcije. Zato sam i rekao da mislim da su nas ovi protesti sve prerasli, to ljudi moraju da shvate, i ovi opoziciji i ovi ljudi koji su na ulici i ja prvi. Mislim da je to, meni je to stvarno jasno. Mislim da je ovo sad stvarno mnogo veće od svih nas zajedno. Ali suština da smo te ljude nismo prevarili od starta protesta, da su nekako, kad je bio taj prvi ili onaj drugi, nekako su ljudi bili vrlo skeptični
šta je sad to i u šta će to da se pretvori, ali mi se čini da ih nismo prevarili. I dokaz je valjda to što sad imamo nekih 75 gradova u Srbiji koji šetaju, da razumiju tu poruku, ideju koju smo rešili. I mislim da je suština sada zašto ljudi toliko šeta, što su shvatili da taj sistem ceo mora se sruši i se pravi iz početka. To je ono što čini mi se ovaj narod drži na ulici toliko i što će nas držati verovatno još duže. Da, to je nada. Nada je velika pokretačka sila. Ali ono što sada je glavobolju ovim režimskim i analitičarima i vratno i samo Aleksandru Vučiću i njegovim saradnicima, to što nekako ne mogu da uhvate taj proces ni za glavu ni za rep. I oni prosto sami i njihovi botovi ovi po društvenim mrežama, a i oni često u svojim izjavama u posljednje vreme stvarno kažu, pa daj da vidimo ko stoji iza toga, kao su to političari, neka izađu, neka istupe političari, oni prosto zovu i pozivaju političare da izađu u prvi plan. Da li je to, ne znam, Baneti puno i da li je to neki studenti mladi, da njih nervira ta neuhvatljivost, ja mislim je to najveća snaga za protest. Naravno, ja to znam od starta, tako da neka se oni brinu o tome, ja nemam ništa protiv. Ja volim kad su oni zabrinuti, oni su već pokazali mnoge znake nervoze i sa onim spotovima i sa izjavama i sa glupostima. Uda, spotovi su odlični. Da, to je stvarno sve divno, zato kažem dosta im hvala. Zato što oni ne znaju uopšte kako da, ne znaju kako se postave, to nisu očekivali, to ih nisu učili ovi Izraelci ili već koji im radio kampanje. Nisu mislili da to može da se desi i ne znaju sad kako se to rešava. Probali su one, kao što su razbili one protekle proteste. Protiv diktature, protiv predsjedničkih izbora. A ove sad nekako ne mogu. Probali su na razne načine i probavaju na razne načine. Svakog dana pokušavaju. Ali mislim da su svi mi naučili neke greške iz prošlosti i da nam se te stvari jeftine, kako su nekad razbijali te demonstracije, nam se neće ponoviti. Sad je došla jedna druga, drugi problem koji sam primetio proteklih dana na mrežama, to je da sad pokušavaju da ljudi koji navodno šetaju i uz nas su i šta god i sa nama na ulici, pokušavaju da to razbiju iznutra nekim tvitovima, napadima na raznorazne ljude itd. To su neke stvari koje su očigledno oni pokušavaju da urade preko tih ljudi koji su kao opozicionog mišljenja. I to je dosta opasno, ali mislim da je već to nekako vidljivo i jasno da su to neke naručene stvari koje služe nečem drugom, a ne suštinom. Da, ja mislim, nove generacije botova, ranije je bilo jasno kao živao Vučić, novine su Informer i ovi glavešine, odnosno se njihove izjave prenose. Sad imamo novu generaciju botova koji nastupaju kao zabrinuti opozicionari. Da. I vrlo zabrinuti opozicionari. I tek tamo kada ispustiš, scrolluješ i malo njihove tweetove, njihove postove, dole onda negde nađeš tamo Vučića. Sada nema više Vučića, nema SNS-a. Sad ima ozbiljna zabrinutost. Što za eurointegracije? Što za patriotske stvari? Tako da, oni nastupaju kao ili velike patriote zabrinute što nema dovoljno patriotizma u protestima, ili pak velike europejce zabrinuti što protesti idu u desno, a zapravo podrivaju i stalno seju, truju. To je ono natapanje. Zato kažem, to je, čini mi se, taj poslednji pokušaj koji probali su sve ovo, to Đilas, Šolak, ne znam više ko, pa spotovi, pa ne znam šta, pa kreteni, možda gospodin predsjednik izjavljuje na televiziji, ološi, narkomani, i tako dalje, propali glumci, propali narkomani. Da, neko rekao kako se postoje propali narkomani. Propali narkomani, znači da si uspeo da se izvučeš, da, nisi više narkoman. To su probali, sad mislim da su probali to iznutra i to je verovatno opasno, ali mislim da je već onako provaljeno, da kažem, i nadam se da to neće ući, da nas to neće rastaviti sve zajedno. Ali je užasno teško, u stvari, držati sve te ljude koji jesu neki jako desno, neki jako levo, i mnogima se to ne sviđa, ni meni se ne sviđa, ali ja mislim da je suština da to, da gledamo šta je cilj. I to je, ako se oko toga dogovorimo, što bi rekli, ajmo bar zajedno do Slavije, pa onda idite kog je oči. Da, svako od svoje strane, da. To sam je rekao prošle nedelje nekom Zrenjaninu ili negde, zajedno do Slavije, posle svako na svoju stranu. Pa to. To je dosta popularna i precizna fraza. Ali, budi rečeno, kako to da je Banić Trifunović tako
tako energično protiv ovih, mislim, od kada ste vi protiv Vučića ili SNS-a i zašto, ako se nam pita? Znači, je li vas je oštetio negdje, je li vas je kaznio negdje, je li mu za neke pare? Ja sam odavno bio protiv Vučića, mislim, i protiv Tome Nikolića, cele te klike još od Srpske radikalne stranke. Ne, ja to pitam jer to se neki pitaju, kao obično se kod nas smatra, ako si nešto, imaš neki stav zastupaš, mora da imaš neki lični motiv. Nemam lični problem, nemam lični nikakav problem s njim. Mislim, pravili su mi među vremenu neke probleme, ali sam ja od starta bio protiv tog, tog njihovog desničarenja, protiv tog ekstremnog desničarenja, protiv toga što su nas u jednom trenutku doveli, pokušavali da nas uvedu u neke ratove, što su nas uvodili u ratove, što s tim izjavama i s tim ljudima me je sramota da su mi ti ljudi na vlasti. Jeste, ali pa sad su ekstremni mirotvorci. Pričam samo, pitate me od kad, ja kažem od kad. A evo sad su se kao preobrnuli. Dobro, sad su se dali, ta njihova suština, taj nukleus njihov je dalje radikalski. Oni to ne mogu da sakriju koliko god se trudili da se mažu raznoraznim kremama i da drže ruke ovako ili onako. To uvek ispliva taj gen radikalni i uvek nekako pobedi. I ja sam ceo život proti toga se borio i kad su došli na vlast sam vrlo jasno i glasno govorio o tome i sve ovo vreme sam govorio o tome. Među vremenu su mi zabranjivali predstave, pričali sve i svašta, ali sam ja već bio u borbi odavno s njima, tako da nemam nikakve lične, osim toga što mislim da je sramota za ovu zemlju da nas vode takvi ljudi. Ali, Bane, pošteno govoreći, mnogi su bili protiv, mnogi su kritikovali, mnogi su bili od početka protiv te politike i tih ljudi. A onda su negdje u nekom trenutku obrnuli ćurak, ili kad su došli na vlast, ili kad su ih nazvali telefonom, ili kad su im ponudili neki posao, projekt ili funkciju. Znači, i to među mojim i vašim kolegama. Obično su moji na tapetu, ovi analitičari, ne znam, poslanici, političari, i umetnici nisu mnogo bolji. Znam, ali to je pitanje obraza. Ja sve ovo radim da bi za 10 ili 15 godina mogu se probudim mirne savesti. Ja nemam ta... Nudili su meni sve i svašta iz okola i tako dalje i tako dalje. Svašta se nudilo, verujte mi. Tako da, ali stvarno ne bih mogao sebe pogledati u ogledalo. To što neko može to da uradi, to je njegov problem. Dobro, ali kako, čime tumačite, pričali smo o to narod pa kao traži vođe i tako dalje, ali čime tumačite i da je dobar deo elite, sa ili bez navodnika, podlegao čarima, iskušenjima ovog naprednjaštva, sa različitim obrazloženjima. Neki kažu, pa mora ipak on nešto radi, trudi se. Neki drugi kažu, pa vidiš, ipak je skinuo ove zle žute. Neki kažu, vidiš, on vodi nas u Evropu. Neki kažu, vidiš, on nas vodi ka Rusiji i putite ga i Putin podržava. Znači, po različitim izgovorima, pred sobom izgovorima, ljudi zapravo podržavaju neki malo glasnije, neki malo tiš. Mislim da se taj preokret desio pred te izbore 2012. tamo negdje 2011. 2012. kad je on plaćao ljude, i to sam bukvalno čuo, da eto makar u kafani kažu pa dobro, ajde da vidimo, jer ovi žuti su nas uništili i ovaki su i onakvi su. I kad neko u kafani od tih poluviđenijih ljudi kaže pa dobro, ajde da vidimo šta hoće. Mislim da su tu je krenulo taj, i to je meni u stvari mnogo strašnije i podmuklije, jer je mnogi ljudi koji su kao bili kontra svega toga što su ti radikali i naprednjaci radili, su za neku sitnu nadoknadu postali, ja to zovem saradnici okupatora, ali su postali ti koji su prelomili ljude da kažu dobro, ajde da vidimo. I oni se i dalje voze, ako vidite, ovih 7 godina i dalje pričaju o bivšoj vlasti, što bi to značilo. Što je potpuno paradoksalno. Iako su im i te fabrikovane i te njihove procene i izjave oko rasta GDP-a, BDP-a, plata, penzija, više ne znam te njegove... Nezaposlenosti. Znači, to su sve neke šarene laže. A paradoksalno je recimo da je ona vlada Mirka Cvetkovića imala isti broj stranih investicija u ono vreme recesije kao što imamo sad, što isto malo smešno i tužno. A pad nezaposlenosti je posljedica s jednim delom promjenja metodologije kojom se obračunava, a drugo je egzodusom mladih ljudi koji su otišli. Ali kažem, dobro, sad da ne ulazim u to, da ne želim nikog da veličam od onih bivših, nego sam samo kažem... Ne pričamo uopšte o veličanju, nego govorimo o tome kako ovi mažu i lažu. Naravno, ali vam kažem, oni i dalje, jer nemaju ništa suštinski iza sebe, mogu samo da pričaju o lopovima koji su kao uništili zemlju. Pritom su ovi zadužili ovu zemlju još više nego što su oni zadužili. A sad ste dotakli zapravo fenomen belih listića? Naravno. Pošto sam govorio, jeste bili beli listić, moram vas pitam. Ja nisam bio nikad beli listić.
Neki jesu od ovih ovde sagovornika mojih. Ja mislim da oni snose veliku odgovornost za to. Bez toga što oni imaju, imaju oni bešenje, oni kažu, ovi su iznevili očekivanja, ja sam glasao uvek za Demokratsku stranku, Borisa Tadića i tako dalje. Više nisam steo. Ali mislim da je to, vi ste upravo, ja nisam znao, zaista ne mogu tvrditi da je neko plaćao. Ali verujem da su neki bili zavedeni tim, kao hajde da vidimo, da im damo šansu. Bilo je, bukvalno se to, ja se sećam i onda sam skoro dobio potvrdu od svoje prijateljice da se to dešava, jer njoj bio nuđen neki novac za to, kaže. Samo to, da ne zvanično. Samo da, eto, da, jer kao, ako sedi neko iole poznat u nekom društvu i kaže, pa dobro, naravno uvijek se povede priča o politici, ako on kaže, pa dobro, ajde, kao da vidimo. Odlično što, odlično što. Ja ne znam za to, ali znam pouzdano, kao više, znate, ja znam pouzdano da je Milo Đukanović plaćao neke ljude ovde, ali ne da hvale ga, nego da pljuju po Crnogorcima i po njemu, da bi sejao, da ne bi se posticao, ne bi onda to, na to se pozivao u Crnoj Gori, da kaže, viš kakvi su ti Srbi, ajde da se mi odvojimo. To je ono što čini mi se i Vučić radi, nekako mi se čini celo ovaj problem sa svim našim komšijama i svim narodima koji žive pored nas i okolo nas. Mi smo stalno u nekom problemu i to uvek služi kao neka moneta za potkusurivanje za neku unutrašnju politiku. Tako da to je meni jasno. Ali to isto govori opet o našem nekom mentalitetu i opet da nas neka anđama i neki đavo čeka tamo i da ne idete tamo, oni su ovakvi ili onakvi. To su neke stvari koje, kako kažem, kao ovaj incident koji se desio u Splitu sa ovim Metropolitanom Zvezde. Dobro, budemo pošteni, jeste ružan i odvratan incident. Apsolutno, nemam ništa tu, ne mogu da branim, nemam nikakav problem. Ali kažem, onda se napravi emisija na recimo javnom servisu o tome kako su oni eto, napali tog Metropolitanu, a isti taj dan su prebijena dva tamnoputa futbolera u Kruševcu i to nema veze, to je sve okej. To onda smo s tim u redu. Samo kažem o tom licemerju o kojem mi govorimo, kao što, kako kažem, isto je onaj čovek koji se zove Vojislav Šešelj palio hrvatske zastave u sred Beograda i nikad nije odgovarao zbog toga. Tako, tako je. Pa dajte onda počistimo mi, ja stavno pričam, dajte počistimo to naše dvorište da bi mogli bilo šta da kažemo nekom tamo sa strane. To je jedini put ispravan i moguć. A ne da ovo stalno koristimo za neke nove mržnje i nove sukobe i nove ratove i nove svađanja i tako dalje i tako dalje. Pa to je narcizam malih razlika ili što kažu nema rata dok ne krene brat na brata. Znam, dobro, to mi je jasno, ali do kad više? Kad smo kod braće i tako dalje, kakav je odnos među braće Trifunović, pošto se sledeći po ovim stanjima društvenim mrežama, vi ste u stalnom stanju nekog lakog i tihog bratoubilačkog rata. Ne, mi se šalimo, mi se s tim sprdamo, to je potpuno besmislica. To sad, kako vam kažem, vidi se iz tih poruka i iz tih naših fora nekih internih koje ljudi uglavnom i ne znaju, koje su svakodnevne, bukvalno. Pa se to nekad prebaci, uglavnom on to naravno prebaci na Twitter, pa sad moraju ljudi da gledaju to, mi tako živimo i funkcionišemo već 20 godina. Nema, nije to simpatično i duhovito. Ali, hajde sad, što je nego reći, nije li malo neobično? Sad, jedno su te poruke i tweetovi koje vi razmenjujete, te pošalice, to je slatko. Ali, je li malo neobično da dva brata potpisuju sporazum? Nije to neviđeno i nezapamćeno u političkoj istoriji, ali generalno da jedan kao predsjednik naroda potpisuje ovaj dogovor i sporazum sa narodom, a drugi kao lider. Dakle, Sergej Mađarin otišao u politiku, postoje lider jedne opozicione stranke i grupacije, a vi ste, šta, narod, odnosno jedan od organizatora ili koordinatora protesta. Dobro, i sad onda vi kao predsjednik naroda potpisujete sa Sergejem ugovor kao... Pa ne potpisam ja ništa. Šefom opozicije. I mislim da je još jedan od razloga vratno što nisam više na kamioni upravo što se Sergej aktivirao u političkom životu, jer je nekako... Eto, opet vam pravi problem. Ma ne pravi problem, a nemam nikakvih problema. Mislim da sve, ja govorim sve ovo veće od nas i to nema veze s tim, ali je, kako kažem, moram ja da mislim o svojoj etici nekoj i o tome šta pričam i šta njemu pričam sve ovo vreme i šta on meni priča sve ovo vreme, to su neke stvari koje nisu stvari da bi ja dozvolio da uđu u javnu sferu, da budu nekako, da se neko sladi time šta mi možemo da govorimo. Tako da je meni mnogo pametnije da nisam tamo gore, nego da sam tamo sišao i da nemam taj problem da moram da se u javnosti svađam sa bratom oko stvari oko kojih će verovatno u budućnosti mi mogli politički da se ne složimo. Kao što je uvek i bilo, mislim, tu i tamo se ne razumemo. Ja obično nosim razne fascikle i prilagođavam ih gostu, kao pa kad je neki crven, onda crvena, plava, žuta i tako dalje. Koja je vaša omiljena boja?
Pa, ako kažem plava, onda ćete me... Neću ja ništa, ja sam. Pa ne, mislim da je to nešto, to nešto tamno plavo. Tamno plavo, da. Ne znam zašto. I moje. Radikalsko, DSS-ovsko ili nepolitičko, modno. Apsolutno nema veze sa njima. Vizantijsko plavo. E, pa recimo vizantijsko plavo. Nema veze nikakve s politikom, nego mi je... A sad kad bi politički, sad ovo je prosto ukus za boje zaista pitanje, a sad kad bi pitao stvarno politički, ne morate preko boje, nego ovako, kad bi pitali gde je Bane Trifunović politički, kako biste se tu negde svrstali, ne nužno partijski, ne uopšte partijski, ali negde na tom ideološkom spektru gde bi sebe vi identifikovali. Pa sigurno nisam desno. Mislim da je nekako svo moje... Sve moje akcije, svo moje priče i svo moje ponašanje proteklih godina je jasno da ja nisam taj čovjek. Jer ja sam... Imam puno prijatelja koji su iz regiona i mislim da nam je to desničarenje nanelo puno zla. I mislim da mogu svoje države mnogo više da pomognem šireći neka prijateljstva i radeći svoj posao nego što ću nekoga mrzeti zato što se ne preziva kao ja ili ima neki drugi pasoš. Prvi, ja sam ponao plavu fasciklu, ali ovo je vidi crvena, vidi crvena ispada. To je... To je precizno relativno. To je verovatno, da. Ovaj slučaj, naravno, nismo razgovarali uopšte, kamoli ovakvim glupostima. Ima nešto što je, međutim, mnogo važnije od ovih boja i ideoloških identifikacija, a to je ono što je dosta izazvalo kontroverze u vašim posljednjim izjavama. Zapravo, sve što vi izjavite poslije vreme izaziva veliki odjek i kontroverzu. Jedna je bila, jedna od tih najvećih je bila to da političari treba se držati dalje od kamiona jer postoji opasnost da budu izviždani ako bi se obratili sa kamiona direktno protestantima. Dobro, što je to kontroverzno? Malo istrgnuto. Pa nije baš izazvali kontroverzu u javnosti, u društvenim mrežama. Vi dalje ostajete pri toj tvrdnji. Ja sam to rekao u trenutku kad sam dobio ogroman pritisak na društvenim mrežama, to jest na Twitteru prevashodno, od raznoraznih političara i ljudi koji insistiraju da političari govore. Imao sam ozbiljne rasprave s nekim ljudima, niko me nije ubedio to, ali i dalje mislim da sam bio u pravu. Jer sam samo rekao, bili bi izveždeni, jer nemate s čim da izađete. Nemate šta ćete da nam kažete. Tad nisu ništa radili, nije bilo ni ovog sporazuma. Ništa se konkretno nije desilo, osim što su oni želeli da se popnu na kamion. Ili da oni nešto kažu i da treba neki političar nešto kaže. Ja sam samo stalno govorio, a sa čim ćete da izađete pred narod? Šta ćete da kažete narod? I onda ste vi zapravo njih pozvali, inicirali neki način ovaj sporazum sa narodom ili... Pa ja sam stalno rekao, dajte bilo šta, dajte nešto, da ako već hoćete, ako imate neku želju, ako ste stvarno opozicija, pošto se niko od nas naravno neće kandidovati i ulaziti u skupštine i tako dalje... Vi nećete, ja nisam sigurno da neki od vaših kolega neće, ali dobro. Pa dobro, ne, ima ko hoće, nije bitno, samo je bitno da dajte nešto, dajte nešto da vidimo da ste shvatili šta pričamo. Da li ste shvatili ovih 150 ili 200 hiljada ljudi na ulici, šta hoće od vas? I koliko, jer je suštinski problem bio njih pre te moje izjave što nisu shvatali šta narod misli. Oni su nekako živjeli u svojim nekim izbama i ćelijama i tako ručavali po raznim restoranima, nisu provodili vreme razgovarajući s ljudima. Ne sa članovima stranaka svojih, nego sa ljudima koji su neki razočarani glasači, neki ljudi koji neće da izađu upravo zbog tog nerada koji je bio u prošlosti. I zato sam ja stalno govorio, dajte nešto, ljudi, dajte bilo šta, a ne samo da mi kažete, mora da se popne političar. Ne mora ništa, mora samo da se umre, što bi rekla moja majka. Ali da bi se popeli i da su se popeli tad, kad su insistirali, mi ne bismo imali ovu količinu ljudi na ulici. I ja ne znam kako je to njima teško da shvate. Pa drugo, nisu se popreli. Ej, a sada šta sad, da li se sad promenio nešto posle ovog sporazuma sa narodom? Ja ne odlučujem u tome, Ja sam sišao kad su, zato što sam to izgovorio u afektu u tom trenutku, sam rekao da neću da stojim pored bilo kog političara. Jer sam pokušavao da im objasnim da ne mogu da stoje tu među ljudima kad su došli opet praznih ruku. I naravno da sam se sklonio. Sad šta će da bude, oni već pričaju po raznoraznim gradovima, neka, nema veze, nema ništa protiv, ali... Nisu oni kužni, nisu oni gubavi, mislim. Apsolutno nisam to ni rekao, ni jednog trenutka, samo sam rekao sa čim hoćete pred narod. I to je suština mojih poziva
i kritika upućenih njima. Pa vidite, ja možda su se ljutili, ali ja stvarno mislim da ste im učinili uslugu, sad među nama rečeno, ja stvarno mislim da ste im učinili uslugu tim stavom, što nisu nahrupili. Pa učinili smo uslugu ne njima, ja mislim da smo učinili uslugu ljudima, protestu, i to je mnogo važnije od svih nas, to samo stalno ponavljam i stalno ponavljam, i mislim da su se pojavili, tad mi ne bismo imali ovaj protest više, u ovom obliku. Da, da, ja mislim, pa to ono što smo malo pre rekli, ta čudna, fluidna, hibridna struktura organizaciona i svakom drugom pogledu protesta, to je nešto što je neuhvatljivo za, što nekad nervira neke i među nama i među protestantima, ali, boga mi, još više one kod vas. Znamo li, to je prednost, oni ljudi moraju da shvate da je to prednost. I sad, kako vam kažem, sad u tih 70 gradova koliko ima po Srbiji koji šetaju, naravno da će se tu i tamo u nekom gradu pojaviti neki stranački lider ili ljudi iz stranaka. Nemam ništa protiv, stvarno nemam ništa protiv. Samo je, i naravno da ne možeš da utičeš na svaki grad u Srbiji, jer svaki grad pravi svoju organizaciju i zove svoje ljude i zove nas u pomoć ako mu nešto treba. Tako da nije to, to više ne može ni da se kontroliše, niti ja mogu ikom da zabranim, niti sam nikad poželeo da zabranim, niti sam rekao da je zabranjen. Samo sam rekao ovo što sam ponovio, evo već, šest puta, pa se nadam da je jasno. Nema tu nikakve kontroverze ili nečega što... Mislim da je pitanje samo sujete. Dobro, ali ja rekao da ste im zapravo neki način učinili uslugu. Sada, posle ovog sporazuma, stvari se donekle promenile. Mislim, oni su kao potpisivali to u subotu, pa ne, oni su potpisali ranije, pa sad je to ponuđeno građanima. Mada ja također nisam ne vidio te kutije, tek se razišla gužba, onda sam vidio neke kutije, gde je opet vratno 90%, 80% šetača nije ni videlo to, mislim. Ali nije bitno, kažem, šta god, loše ozvučenje, govornici ovakvi, onakvi, organizacija ovakva, onakva, sve je to u trećem, petom planu, desetom, ključno je to što ljude izvodi, to je želja, zapravo jedna vrsta osjećaja, nisam siguran da su oni do kraja to svesni, ali više intuitivno osjećaju da je ovo možda posljednja šansa. Ne, ja mislim, ja sam to puno puta govorio o tome, ja stvarno mislim da je ovo posljednja šansa. I zato sam možda toliko ponekad grub, jer sam izrevoltiran svim stvarima i svim greškama iz prošlosti, svih nas, i ja sam grešio puno, i tako dalje, i tako dalje. Kažem da nemam više pravo na grešku. I zato mislim da su ovi protesti mnogo važniji i da nema, nije to pitanje šta sam ja rekao ili bilo ko od nas šta je rekao, nego je pitanje nešto drugo. Ali samo pokušavam sad da uspostavim tu tezu da moramo da mislimo sad šta se dešava dan posle. Da nas opet neko ne bi prevario. Zato pričamo o toj promeni sistema, vrednosti sistema, bavljanja politikom u tome da je to jest i mora da bude servis građana. I zato je sad, nadam se da su ovi iz opozicije to shvatili. Ajde malo samo da preciziramo, najzvećno smo znali na šta mislimo i nekako smo se složili dovezali oko ovog izraza posljednja šansa. Gledalci ne moraju to da znaju. Dakle, na šta mislite kad kažete ili kad kažemo evo sada da su zapravo ovi procesi posljednja šansa? Posljednja šansa za šta i posljednja šansa protiv čega? Pa posljednja šansa da napravimo zemlju. Napravimo državu u stvari. Da nekako počnemo da živimo kao neki normalan svet, da se ne bavimo politikom, da se bavimo politikom na ovaj ili na onaj način 25 godina. To nije normalno uopšte. To stvarno nije normalno. Nama su političari najveće zvezde. To isto nije normalno. U uređenim normalnim državama vi ne znate ko je ministar, ne znam čega, neki ne znam ni kojim je premijer ili predsednik. Bez obzira što glasaju ovako, nego zaborav, mislim, kako kažem, pa kad dođe vreme izbora, onda se vrate da vidimo šta smo uradili, šta ste imali, koji su problemi bili. Tako da je, da se taj princip poltronstva koji nas vuče godinama, i to više nije pitanje sistema, nego ko je na vlasti i kako ću da mu pomognem. Ja i šta ću ja da izvučem od toga, ne ja, nego, kažem, ti ljudi koji se bave tim. Zato smo došli do toga da nemamo slobodu medija, da ljudi dobijaju otkaz ako govore protiv Vučića, da se zabranjuju predstave, da se smanjuju budžete za kulturu, da samo oni koji su bliski vlastima mogu da dobiju neke pare i neka zaposlenja, da imamo 700.000 članova Srpske napredne stranke. To je potpuno nenormalno. I to samo govori o tome koliko je to nenormalno. Zato govorim da je ovo posljednja šansa, jer će se to, taj virus raširiti i metastazirat će to sve na to društvo i neće moći više nikad to da popravimo.
jer će se oni uvek menjati ovako ili onako, ili će mu ući u sistem gde postoji samo jedna stranka i tako dalje. Jedan vođa. Jedan vođa i to. Zato kažem da je poslednja šansa. Mi smo bukvalno došli do ivice i sad moramo da imamo da li se vraćamo ili padamo dole. I u tom smislu to je poslednja šansa. Da, pa stvar krem treba gledati se to da pojasnimo. Ali vi ste rekli srećati u politiku i to smo rekli i ponovili i podvukli, ali niste baš sa svim politički nevini, tako mogu da kažem, niko nije naravno koji je živeo u Srbiji posljednjih decenija, vi ste učestvovali u kampanji i podržavali ste Sašu Jankovića, jeste potpisnika jedan od ona apela 100, znači potpisali ste apel 100 i jedan ste osnivača pokreta slobodnih građana. Nisam, mislim. Ne, niste. Ali ste potpisnik... Samo apela 100, nikad nisam bio osnivač pokreta, niti sam bio član ni jedne stranke nikada. Da. Tako da, zato kažem, grešio sam. Ja se bude rečeno, mada mi ne veruju. Ali dobro, svejedno, posle ste žestoko kritikovali Sašu Jankovića. Jesam, ali više stvarno nema potrebe da pričam o njemu. Mislim da to... Ne mislim ja vi pričate o njemu, nego ja pitan zbog nečeg drugog. Niti bih ja sada posthumno, politički posthumno. Da, u političkom smislu posthumno dozvolio se sada po bilo kome nešto jako loše govori. A ste vi imali dosta teških formulacija, mislim, i aluzija i na račun njegovih veza i tako strukturama, službama itd. Ali ja pitam nešto drugo. Kako ste sigurni da nećete opet pogrešiti? Još važnije, kako mislite da će ljudi koji vas sada slušaju idu za vama da ih nećete odvesti na krivi put? Zato što neću podržavati ni jednu stranku, nego ću podržavati promenu sistema. Znači... Mislim da je to suština. Ni Sergeja, ni Đilasa, ni Vuka... Nikog od njih. To sam javno rekao više puta i sad ne smem da se... ne bih da gazim po svojoj savesti. Znači nikog. Mislim da je samo pitanje. Podržavat ću sve što je promjena sistema. Kogod, kako god. Ali mislim da su... Stvari moraju drugačije da funkcionišu. I uopšte me ne zanima ko će biti na vlasti ako sistem funkcioniš. Onih koji nas gledaju složiti, da. Pa ja ne znam kako kažem, ja mislim da je to suština da bismo mi došli u situaciju da možemo da glasamo za neki program. I slažem se. Mi smo u predpolitičkom stanju, mi moramo se prevedemo u političko stanje pa da onda pričamo ko je levo, ko je desno, ko je za EU, ko je za ne znam šta. Apsolutno to pričam, zato što mislim da sam sad mora da se nađe taj neki najmanji zajednički sadržilac svega toga, a onda nek stranke idu, nek izlaze svoj program. Dobro, ovaj program, nesavršen, ali ovaj sporazum sa narodom, jeste neka vrsta koraka u tom pravcu. Dakle, u sve svoje manje slabosti, u koje se slažemo. Još nešto bih vas pitao, ova muzika upozorava da se bliži kraj emisija, ja mislim da smo tek počeli. Da, zagrebali smo. Da, tek smo se malo zagrebali i zagreli. Vi ste baš juče, danas, dana predložili i pomenuli jedno koordinacijalno telo ili nešto koje bi trebalo da posreduje između tih, dakle, stranaka, političara, neću ja kažem lidera, ali svejedno između tih političkih opcija i protesta, odnosno naroda. Kako to zamišljate? Dakle, to dobro zvuči. Znači, neko telo, neka koordinacija između političkih aktera, kažem, Savez za Srbiju, nije samo Savez za Srbiju, nego potpisnici ovog sporazuma sa narodom i neki drugi, s jedne strane i demonstranti, oni koji vode ili stoje ili su tu u protestu. Mislim, mora postoji neka... Šta bi to značilo? Kako to značilo? Ja ne znam kako to tačno treba da izgleda, ono što znam da mora da postoji neka... nekih mnogo umnijih glava koji sede i su autoriteti svojim bivstvovanjem prema tim ljudima koji su se obavezali na nekom papiru koji suštinski ne znači ništa. Ali moramo da imamo neko telo tih ljudi, tih ne jednog čoveka, nego nekih 15 ili 20 umnih ljudi koji mogu da vode računa o tome što se dešava. Kad se jednom dovedemo u situaciju da imamo neke izbore. I da ono što je ponudio taj sporazum sa narodom, to je tu neku prelaznu, kako god se zvala ta vlada. Vlada eksperata ili nešto slično. Vlada eksperata koja mora da iskontroliše to sve što se dešava, jer mi znamo sve te političare kad zasednu neke foteljice, odnose nekako grčevito, držimo neke svoje druge agende. E pa, ja lično mislim da bi bilo dobro da postoji to neko telo koje je s ovi protesti oživjeli opoziciju i narod. Samim tim mislim da zaslužuju da kontrolišu te promene i tu da dođemo do te tačke u kojoj ćemo promeniti taj sistem. Drugi je problem što ne znam kako se bira to i ne zna niko kako se to bira. Ko će delegirati te predstavnike naroda? To je dosta teško i dosta tu sad zalazimo u neke teške stvari i onda to sad mora i ako budu ljudi od integriteta opet će neko da ima problem s tim, naravno kao i uvijek u Srbiji, ali je
i sad ti ljudi treba da se samo proklamuju da su sad oni neko političko telo protesta, što je isto malo komplikovano. Ili ne znam, verujem da će se naći neki način da... Ja stvarno mislim da mora postoji neki skup od 15-ak ljudi koji su imenom... Mimo ovih lidera, mimo ovih stranaka. Naravno, ne, apsolutno ne stranački ljudi koji imaju dovoljno integriteta i dovoljno pameti i dovoljno su umni da to sve sprovedu čak i pravno u delu, čak i da ono, oslanjajući se na zakone i na sve što treba da se... A ovdje se dao jedan po meni ozbiljan kandidat pre par nedelja za neko od tih mesta, odnosno tu ulogu koju vi govorite, Čedomir Čupić, na primjer. Mislim, uzimam ga samo kao primjer, ilustraciju, uopšte ne... Dobro, da, ali kažem, ima stvarno... Neko koje svojim delatnošću, aktivnošću, biografijom, karijerom, moralom, tako da ima ih... Mi smo, zaboravili smo ih, ima puno ljudi koji su... A se povlače, znači, ti se povlače negde, oni imaju sramote da se nude, ne vole se guraju i tako da... A ne, moramo ih naći, mislim, to je... Ali se kažem vam, opet je to problem kako se to samo proklamuje, to je kako se to izdaje da je sad to nešto. To će ono što će toga biti, vratno će biti nešto. Ali moram da se opitam, kako vi vidite kraj ovoj protest, ne sada je protesta samo, nego kako misli da se može okončati ova kriza politička, a onda posredno i ovi protesti o kojima govorimo. Kako vi vidite, kaže, ok, tražimo rušenje, odlazak vlasti, Aleksandra Vučića, promjenu sistema i tako dalje. Šta bi to konkretno, kako vi se zamišljate? Šta? Revoluciju, ustanak, izbore, okrugli sto? Ne mogu da vam kažem kako ja to zamišljam, suštinski, dobro, mislim, glupo je da pričam o tome. Ja mislim da ovi protesti... Pa ne, nisam to rekao, nego samo kažem zašto bi sad neko znao šta mi mislimo i šta mislimo da... Ne, šta vi, šta Bani Cifrunović misle? Pa dobro, ja mislim da ovi protesti svakako moraju dovesti od toga da se ova vlast skine. I koristi... Kako? Evo, mislim da nam uspeva za sad da ljuljamo kavez dosta dobro. Slažem. Mislim da nam je uspelo... Ono što nam nije uspjelo nikom proteklih 7 godina, to je da javnost u Evropi i svetu konačno shvati o čemu se ovdje radi. Ono što su ta Evropska unija i svi ti Rusije, Amerike držali pod tepihom tu puzajuću diktaturu i tog čoveka, potpuno zaboraviši na to da ovdje 7 miliona ljudi živi kao neki pioni dok se oni ne dogovore oko Kosova ili oko ko zna čega. Mislim da smo to uspeli da taj pritisak tamo napravimo i u Evropskoj uniji i u svetu, da sad on ne može više tako jednostavno da manipuliše tim i iznutra. Da vam je jasno, za unutra u redu, za spolja nisam baš siguran, da vam je jasno da se oni sada baš neće previše potresiti dok očekuju od njega da im odradi neki posao oko Kosova, oko privatizacije. Ma to sve znamo, ali vam kažem da smo mislili da je sad javnost u tim zemljama shvatila šta se ovdje dešava. Smo imali objave u svim svetskim medijima, kontinuirane objave u svim svetskim medijima i u svojim intervjuima i prikazima i razgovorima koji su ti ljudi imali sa ljudima na ulici i sa nekima od nas, su shvatili, narod tamo je shvatio da ovaj čovjek nije baš takav mirotvorec i neki divan dečko iz Beograda. Da, kao što ume da se ufinga i predstavi tamo. Pa to, zato kažem, mislim da je to suština toga i sad taj kavez mora se ljulja i dalje, što iznutra, što spolja. Mislim da to nema neke sad preterane druge taktike, ima svega i svačega. Mislim da je ovo jedna partija šaha u kojoj mi moramo da pobedimo. Da li vi smislite da, i slažete se sa Kojom, koji je rekao da ako ne uspe ovi protesti, on odlazi iz zemlje? A on to stvarno misli, ja to znam, ali ja nemam gde da idem. Ja neću, uopšte ne razmišljam o tome da ovi protesti ne mogu da uspeju. Ja idem okolo i kad me narod zaustavlja na ulici, sa istim pitanjima hoćemo li uspeti, ja kažem moramo, nemamo nazad. Mislim da ko je isto misli, samo mu je želja da, on stvarno razmišlja o tome, ali mislim da i on shvata da je ovo posljednja šansa i da u ovom društvu tako više ne možemo da živimo. Odlično, mislim da je odlična poruka za kraj i malo optimizma u ove sumorne teme. Dakle, ja vam zahvaljujem što ste našli vremena, a bio je to Branislav Trifunović, dakle, zaštitno lice protesta koje ne želi to da bude. Mi se vidimo sljedeće nedelje u isto vreme na isto mesto.